Na jednom od najluksuznijih zimskih odmarališta u Švajcarskoj, Crans-Montani, dogodilo se nešto što niko ne bi očekivao ni u najgoroj noćnoj mori. Na prvi dan nove godine, bar Le Constellation, ključno mesto okupljanja mladih, turista i lokalaca, zahvatio je stravičan požar. Za ljude koji godinama dolaze ovde, šok je ogroman. Crans-Montana je simbol visokog standarda, bezbednosti i vrhunskog zimskog odmora. Skijanje, golf, porodične staze, luksuzni hoteli, sve deluje savršeno. Zbog toga tragedija deluje još nestvarnije. Svedoci pričaju da je vatra izbila iznenada. Mnogi su bežali kroz gust dim, a neki su uspeli da se spasu tek kada su razbili prozore i iskočili napolje. Prema rečima onih koji su stigli među prvima, scena je bila haotična. Ljudi sa teškim opekotinama, panika, vrisci. Niko u tom mestu poznatom po vrhunskoj infrastrukturi i brzom reagovanju službi nije mogao da poveruje šta vidi. Jutro posle požara izgledalo je jezivo. Centar odmarališta, inače pun skijaša i turista, potpuno je ograđen policijskom trakom. Mediji postavljaju stative, meštani dolaze sa cvećem, a mnogi turisti, još u ski opremi, zastaju zbunjeni, pitajući šta se dogodilo. Jedna žena je rekla: "Šta se dešava s ovim svetom ako ni u Crans-Montani ne možeš bezbedno izaći u bar?" Istraga je u toku, a broj povređenih se još uvek proverava. Ono što je sigurno, ovaj događaj promenio je lice jednog od najpoznatijih alpskih odmarališta i ostavio dubok trag na sve koji su tu noć doživeli.